Danas u lajkovanju radimo hit razgovor. Zašto? Zato što je naravno njihova pesma veliki, veliki hit sad. Sa nama In Vivo Igor i Mitar Mirić. Ćao. Ćao, čao. Kako ste? Ćao, super. Evo, pozdrav za sve. Odmah na početku moram da vas pitam kakvi su utisci posle premijere spota i premijere pesme Devica. Pa evo, kao što ste ti rekao, ona je već hit. Dobro, malo još fali da bude još veći hit. Ali je tek izašla, ali sa vašom emisijom to mora biti pravi hit. Apsolutno tako, pogotovo sa Mondovizijom, našim sajtom. Pa, zato i kažem. Kako je došlo do saradnje baš sa Mitrom Mirićem? E, pa to je došlo totalno neočekivano u jednoj emisiji. Gledano smo bili istovremeno gosti Mitar i In Vivo. I bukvalno su se dogovorili u sred emisije, ono kao, Mitre, hoćemo saradnju, nešto mi ovo radimo, njemu se svidjela jedna naša pesma koju smo pevali tad. I kao on, što da ne, ajde evo najavi, i tad je i najavljena saradnja. Ubrzo posle toga, možda u roku od desetak dana, u stvari mi smo hteli za jednu drugu pesmu, koja na kraju u stvari nije ni legla ni Mitru, a čak ni nama, tako da neće biti ni na našem albumu, ali eto sad Devica se na prvu loptu svidjela Mitru i eto, ja mislim da je definitivno za ovo kratko vreme pokazala veliki uspeh, što na YouTube-u, što je ovako po radio stanicama, evo sad i se spotom na TV stanice i ja sam i mi smo prezadovoljni. Da, ono što je najbitnije, svidjela se najviše fanovima i grupi In Vivo i Mitra Mirića, bez obzira što svi dobro znamo, a i vi naravno gledalci znate da je Mitar Mirić jedan vrhunski pevač koji dugo i dugo traje. Kako ste se odlučili da promenite na neki način, ajde moramo kažemo, žanr muzike koji ste nekada pevali sa ovim sad novim? Pa dobro, ja volim izazove i da se ogledam ali ovdje, jer ima toliko puno tih starih pesama. Ali dobro da naslučujem, samo moj kompozitor Rovica Urošović je još pre 25 godina nasućivao, recimo Živjela ljubav, Pale zadnju cigaretu, koje su bile tad još za diskoteke. Razumeš? Znači, išao je korak ispred. Ili ne možemo nikoli što i da ne pričam. Znači, ja imam i tu varijantu za starije, a što da ne bi moj za mlađe, ovo je pesma za diskoteke. A ja volim diskoteke. Apsolutno tako. Da. Kad možemo da očekujemo novi CD In Viva? Evo, CD je bukvalno finiširan ovih dana, u principu možda do kraja ovog meseca će možda već i biti na TV u reklama, možda će biti po pumpama, po prodajnim mestima, razumije gde sve, ne. Da, na internetu, naravno. Da, moram da te preknem, ono što je interesantno je to, ja sam te pitao kad si došao da je Neven, međutim, šta on radi sad? Pa nije sa nama. Pošto smo stvarno od početka ceo projekat In Vivo i što se tiče muzike i spotova i svega u principu ima nekog našeg udjela i sve tu mi volimo da prčkamo, znači radimo i muziku i tekstove i sve, ono, imamo ideje za spotove. Tako da je on ostao, nažalost, u studiju, eto, ja sam bar malo izdvojio vremena, bukvalno smo na finišu samog albuma i eto, danas bukvalno nosimo, ono, da, na štampanje. Eto, mislim, stalno rade, mislim, to je sigurno. Mislim da je opravdano, ali pozdravlja, eto. Jeste, naravno, evo svi vaši pozdravljamo Nevena, je li tako, da. Mitre, moram da vas pitam, da li će nešto još novo doći sa vaše strane posle ovog dueta fenomenalnog? Da, pa ja sam, oni su vrlo i dobri autori, u stvari sami i pišu i muziku i ja sam obećao i sigurno jedno, dve, tri pesme za moj CD koji neću sad još negdje do nove godine. Prvo, da, balado ima jedno prelepo, znači tu da se ogledam i onda više nema šta. Zar je moguće, zašto? Pa šta drugo, još jedinu operu, ali to neću. Samo ja da kažem da je nama stvarno čast što smo snimili sa ovakvom legendom narodne muzike, stvarno pevačina od čoveka, nema, mislim, šta ono. Sve u superlativu što se tiče Mitra Mirića. Moram i ja njih da pohvali, stvarno su predivni momci, kulturni, nemam šta, nema reći. Baš ste skromni. I mislim da se snašao odlično što se tiče Device, jedan od retkih koji bi stvarno na taj način otpevao i uplivao u onako malo zabavljačke vodi i tako. Da, i onako dobro odglumio u spotu, moram da spomenuti. Da, i to i da kažem od čistog nekog narodnjaka da uđeš ovde, što je vrlo... Nije baš lako, nije lako jer su sasvim drugi, što mi kažemo, narodnjaci, trileri, njihovi, zabavnjački, to je sasvim drugi. Ono što je bitno je to da je pesma hit i bit će veoma, veoma veliki. Ma, to je sigurno, tek na leto ćemo da
ćemo ostati. Idemo u diskoteki. Gostovanja i tako dalje. Apsolutno tako. Pa ništa, pošto ste rekli da ste se dogovorili u emisiji oko dueta, znači možemo sad nas trojica i ubacit ćemo tu i Nevena da snimimo svi lepo jedan, još jedan duet i da završimo. Pa može, zašto ne, zašto da ne. Da, da. Da, dogovorit ćemo se ali iza kamera. Pa kako ne. Da. Ono što je bitno, što moram da vas pitam je to, kao i sve goste naravno, da li koristite internet, koliko i jednostavno šta mislite o internet prezentacijama, spotova i pesama. Evo vaš spot za pesmu Devica je pokupio dosta gledanja na YouTube-u. Šta mislite o tome? Evo pitat ću Mitra. Pa dobro, ja nešto to ne pratim mnogo, ali to na YouTube-u informišem se i što je vrlo bitno, toliko preko 200.000 za kratko vreme, pa to je super. Znači, sa te strane je ekstra. Zanima me vaše mišljenje, da li je bilo pre teže doći do slušalaca nego danas? Kada je to sve preko interneta i sve mnogo lakše prezentovati? Pa jes, bilo bi mnogo bilo manje televizija, bile samo dva programa i tako dalje, ali sve, svako vreme ima sve vreme, nosi sve vreme, kako se kaže. Nekad je bilo teže u nečem drugom, sad je teže u nečem drugom i tako. Sad možda teže opstati jer mnogo ima pevača. Apsolutno. A pre je lakše bilo. Jeste. Sad je lakše brže postati, ali koliko će se održati, to je vrlo... Jeste, ali ono što je najbitnije, vi ste veliki čovjek i veliki hitmaker, tako da ne sumnjamo ništa u vas. Hvala, hvala na komplimentu. Ono što sigurno znam je to da In Vivo stvarno koristi internet. Sam to dobro rekao. Pa dobro, mislim, to je sad stvarno sastavni deo posla, bez toga se ne može i klinci najviše sad vremena provode na tom internetu, YouTube-u, Facebooku. Stvarno, ono, ko nema Facebook, taj, ono, ne postoji, bukvalno je takvo vreme došlo i definitivno ima nekog uticaja i to se polako izjednačava, televizija, YouTube, stvarno ima uticaja, šta bude na TV-u, šta prođe, to automatski se dižu view-ovi na YouTube-u, tako da sve to uzajemno kombinovati, mislim, najbolji recept. Jeste. Želim vam puno sreće. Još milion pregleda na YouTube-u, očekujemo nešto novo od vas, Mitre. Hvala, pa ja tek do nove godine da ovo i sfuramo kako treba, a to je tu. Apsolutno tako. Očekujemo disk od In Viva. Naravno, u najskorijem periodu je premijerno za vas. To, hvala vam puno. Obećali smo baladu da je drugom nekom ne... Ima jednu predivnu baladu, ali nek ostane tajna, ali je ekstra.